7300 broj telefona je pozvao. Ko? Halo, halo, dobro veče. Jelena Ilić, eto, sastala sam. I Uroš Rajačić, tu ne mogu da pogrešim. Ko je sa nama? Dobro veče. Halo? Dobro veče, da li imamo nekoga na vezi? Čini mi se da imamo. Utišajte to na televizoru maksimalno, slušajte nas u slušalicu i u nju pričajte da bismo se što bolje čuli. Halo? Halo? Dobro veče. Opa, tu ste. Dobro ste se prikrili. Kako glasi vaše ime? Utišajte skroz televizor, ton. Utišala sam, dobro veče. Odlično, dobro veče, ko je sa nama? Dobro veče. Izvolite. Dobro veče. Dobro veče, izvolite, kako glasi vaše ime? Halo. Dobro veče. Dobro veče. Utišan je skroz, rekli su mi. Da. Dobro veče, gospođo. Za početak. Snežana iz Pančeva. Pozdrav, Snežana, evo, komšinica Uroševa. Jel poznajete Rajačića? Dobro veče. Snežana iz Pančeva. Gospođo, niste utišali televizor, dva puta odgovarate na isto pitanje. Pa odzvanje. Utišala sam televizor. Dobro. Izvolite, Snežo. Ivana. Molim. Ti si mi mnogo draga zato što moja čerka se zove kao ti. Zato što, Bože, da mi niste opsovali, pa ovo bio bip. Hvala puno, veliki pozdrav za čerku Ivanu, najlepši ime, kaže i moja mama. E, dobro. Uroša ne poznajem, samo moja drugarica poznaje njega, njegovog pokojnog vlada oca i majku i šta ja znam. Šta kažu? Ona mi je pričala o njemu. I šta kažu za Uroša po Pančevu? Pa kaže da je njegova majka se zabavljala sa njenim momkom. Pa dobro, žena, normalno, ljubavni život, što da ne. Da je živa i zdrava. Pa oba, da. Da. Pa nisam, samo sam tela da se javim, da kažem, da ga pitam je on sa tamo je na Sodari. Nisam čuo. Nisam čuo ni ovo za momka, ni ovo. Evo, ponovite pitanje, samo malo glasnije budite, evo, pojačat će, naradam se. Jel stanuješ na Sodari? Jel stanuješ na Sodari? Pa u okolini, Sodare. Sodara. Stanovao sam, na Sodari 10 godina. Da, ja sam na kotežu tamo blizu Mateje Matijevića. Dva zgrade od njega. Kažite ime ulice. Gospodje, sve ih odruka ste da žive, majko, sve. I broj zgrade. Šalimo se, Snežo, kako vam deluju Jelena Marinković Ilić, Jelena Ilić, tačnije i Uroš Rajačić? Jel podržavate tu potencijalni da ulaze u vezu? Ja podržavam za Jelenu. Aha. Sam ne znam zašto je bio uopšte sa tim Ivanom. Da, Ivan, znam ih izraz. Iz Parova. E, me čuješ, Ivana? O, da, da, ponovite. Sve ono što ne treba. Zašto je Jelena i bila sa tim Ivanom? Gledala sam ih u Parovima, na drugoj televiziji. Ponovo. Ne znam zašto je toliko 6 godina sa njim i živela. Bilo je vreme da ga ostavi. Evo, ja se pitam, gospođo. Znači, ime Ivana vam se dopada, a Ivan vam nikako ne odgovara, jel? Bar ranije javili, bar da me posavetujete ovako. Ne, Ivan, ne, to je, jo, gledala sam ga i na farmi, u barovima, to je... Pa kao, a? Ne mogu da ga opišem. Gospođo, kakav je bio Ivan Marinković u Eliti 7? Kakav je Uroš bio, Jelena? Evo, rekli ste da vam se ne sviđa Ivan. Ivan je bio grozan, Uroš je bio fin, onako... Ne znam, i najlepši tamo u... Fin je momak, ne psuje puno. U Eliti. Hvala, gospođo, hvala. Jesu vam lep kao par? Jesu, no... Prihvatate Jelenu Pančevočka snajka da bude. Baš hvala, baš hvala. Znamo, evo, gde će i da živi, sod... Tu. Da. E, dobro, ko je bio vaš favorit, gospođo? Pa nisam baš imala nešto, nisam imala baš puno vremena ni da gledam. Pametno. Nešto sam bila bolesna, tamo ovamo, ali ono što sam ispratila, nisam niko... Pa valjda ja, gospođo, mi Pančevci moramo se držimo zajedno, valjda sam ja bio favorit, majko. Favorit. Gospođa nije glasala za Uroša. Meni je prošle godine, znate ko je bio favorit? Zna, znamo. Ivana, ti zna. Sećam se. Aleks mi je bila favorit. Sećam se, da.
Za nju smo glasali iz Pančeva, puno nas. A znači, Uroš ipak, iako je sugrađanin, nije... Nije bio. Pa jeste mi bio, ali kažem... Pa jeste poslali neki glas? Bila sam bolesna, tako da nisam. Bila sam i u banji i tamo, vamo nisam baš, ono, više mi je ćerka prenosila, nego što sam nije. Bila sam bolesna, pa nisam mogla da... Neka, gospođo, da ste živi i zdravi. Molim? Kakve veze ima? Da ste živi i zdravi, kakve veze ima? Hvala ti puno i ti isto i da budeš u vezi sa Jelenom. iz vaših usta u Božji uši. Prijeću, gospođe, u banju sa vama. Treba mi banja. Da mi preporučite neku najbolju za sve, fizičko, psihički i fizički oporavak. Za takve ko što je Jelena, samo gornja trepča, gospođo. Samo gornja trepča za Jelenu. Ja, gospođo, ja sam u ovim godinama kad se već ide u banju. Pa zato i gornja trepča. I tebe krsta bole kako si prešla 30, mene isto. Mene kolena, Ivana, zglobovi. Mene krsta. Uh. Nemoj to kolena, majke. Hvala vam, gospođo, divni ste. Hvala puno. Lep ste mi par, super. Još samo da se upare. Ajde, jedan poljubac. Ajde, je, hvala, gospođo. Možda nekada, gospođo. Ne, nekada, gospođo. Evo, odmah ćemo u opres poljubac. To možda. To je u redu. E, moram ja. Okej. Eto, gospođo, samo zato što ste iz Pančeva. Ne može, ja... Gospođo, vi bolje radite ovaj posao od mene. Možeš ti malo u banju, a gospođo, neka dođe. Bravo! Bravo, Uroše! Evo, njoj sad poljubac ide, gospođi. Gospođo, jeste videli poljubac sad, malo pre? Sad su ide na televizoru. Ajde, sačekaj ćemo još malo. Gospođa, svaka vam čast, mogu da vam kažem, ali nije teško žabu u vodu naterati, tako da nije im puno trebalo. E, hvala ti, Ivana, puno, pa se čujemo prijatno. Prijatno. Pozdrav. Gospođo, konkurišite za Elitu 8 ili za ovu poziciju moju, boga mi, mogu da vam kažem da vam odlično, da, odlično ide. Ali, Uroše, lep gest i svaka ti čast, ispoštovao si gledateljku. Je li to zato što ti je sugrađanka ili si ipak jedno dočekao da... Ne, ne, samo zato što je sugrađanka. Aha, samo zato, da, baš ti verujem. Ja, ljudi, oni ne skidaju osmeh sa lica. Naravno, vi to vidite, ali evo ja kao neko koji mi je dosta bliže, mogu to da onako posvedočim u životu. 0677-306, da čujemo da li imamo još nekoga na vezi, tačnije imamo sigurno da li je neko uspostavio.